Da li imaju planu da nekada asfaltiraju put od Vrela do sela Jelovica, nepuna 2 km, ako žele razvoj seoskog turizma, želite. Put je postao katastrofa, rupa do rupe, samo taj deo nije asfaltiran u visoku. Projekat je završen prošle nedelje, vrednost projekta je 27 miliona dinara, dostavljen je grad u Pirotu. Inači i on, mislim da je ušao, iako je tek ove godine završen, mislim da je ušao kapitalne plan kapitalnih investicija. Da. Za 4 godine.